Ćao ljudi, ćao poljoprivrednici. Ja sam Bojan i prvi put se javljam vama i sada ćemo da predstavimo jedan traktor, to je naravno IMT 539, najbolji traktor sa naših prostora iz 1990. godine, 93. 95. ali nema veze, to je pre nekih 20 godina i to je jedan naš najpouzdaniji traktor koji se popravlja sa 3 alata, a to je šaciger, malo veći, ključ 19 i jedan čekić i to bi bilo to. Kao što smo rekli, to je traktor sa mnogo novina, ima kabinu, ima to space kabinu, znači kao na Mercedes kamion, ona space kabina, znači visoka, nije ona mala volička, nego visoka kabina i ona je oblažena unutra sa crn tepih. Evo možda dođete da vidite. Ovde ima znači ekstra sedište koja je znači federira, vibrira dobro je i ta kabina je obložena sa meki tepih gore, znači ako idete po džombama i ovo sedište luksuzno vas odbaci na gore, znači da ne udarite, da ne razbijete glavu u krov. Sada idemo unutra u kokpit ovog najboljeg traktora. Znači penjemo se uz pomoću papučice, ovde dole, tako, i pogledajte sedište šta radi. Pogledajte, to je znači komfort, put, što bi rekli. Sad, ovde imamo znači instrument tablu. Instrument tabla pokazuje znači pritisak ulja i ostale parametre, ovde pokazuje obrtaje motora i brzinu kretanja, znači treća brzina ide 27 na sat. Kao što smo rekli, ova kabina je znači prostrana, velika, ima taj crni tepih, mek gore, ako udarite glavu ovako da vas ne boli ništa. Znači i ovde imamo recimo najveći novitet, a to je ovde znači lampa sa dve lampice unutra što svetle, to znači svetli kao dan, znači noću to svetli kao dan. Šta imamo još? Imamo ovde klimu, znači klima koja ne troši gorivo, znači ne povećava potrošnju traktora, pogledajte, znači to samo radiš ovako, ovde struje vazduh, tu se sve hladi, ovde znači prostrana kabina, super, i u zimi normalno zatvorite. Imamo grejanje, znači grejanje, ovde dole, znači dole tu, kad se taj deo zagreje, on greje sve celu kabinu, znači unutra je toplo, možda u rukavima zimi da ore, znači bez problema. Šta imamo još? Imamo rotacijono svetlo. Ono i ne mora to, ako vas zaustavlja panduri, vi mu date samo jedan džak brašna mu ponudite i on čovjek pristane i ništa nema problema. Sad, kao što svi znate, IMT više ne postoji. Čuli ste verovatno na TV-u. Kriva je naravno država. Političari naši, znači, ostavili su legendu da stvarno bude legenda. A zašto? Zato što su bukvalisti, znači sve shvataju bukvalno. Zašto političari? Političari su čuli od tajfuna, tajfuni su im rekli da tamo IMT zemljište ima mnogo male zgrade. Znači tu treba da se naprave velike zgrade gde mnogo ljudi treba da stanuju. A dole u IMT-u samo malo ljudi ima i onda zbog toga kao zemljište ne iskorišćaju. Ali da se vratimo mi našem traktoru. Znači, priča je bila da to zagađuje okolinu, da je to mnogo dimi, pravi dim. Ali zašto? Pa zato što traktor ne ore u gradovima gde zagađuje okolinu. Znači on ore u njivama, u planinu ide i tako. I onda tamo i treba da zagađuje, jer biljke udišu CO2, znači ugljen dioksid udišu biljke i biljke ne može da rastu bez toga. A druga stvar je ovo. Znači, ti u traktor možda sipeš i ekološko gorivo, znači slobodno, nikakav problem. Znači otvoriš lepo i sipaš tu ekološko gorivo. Znači to je to, sipaš mu lepo, ovo on je jeftiniji od nafte i pičiš, normalno, nikakav problem. Kad sipaš zejtinu unutra, to se osjeća na krompir, na pomfrit, znači onaj što vara unutra i on sadi krompir, on još više ima volju da sadi i da radi zato što mu ide voda na usta do kore. Znači to je čudo traktora, čudo. Druga stvar, kažu, ulje za motor. To je, kaže, toliko zagađuje okolinu. Nije tačno. Ko to kaže? Znači, šta treba da radite? Treba da radite ovako. Znači, kad sipate u auto ulje, znači, kad promenite to ulje, vi nemojte da ga bacate. Znači, sipajte ga u traktor. A kad menjate ulje na traktor, i to nemojte da bacate, nego stavite u motorotesteri kad sečete drva, to ulje ispari i nema ga nigde. Znači, to je ekologija, čista ekologija. I još jedna stvar.
Znači kad se traktor pokvari skroz, znači slupate ga, prevrnete ga, ne može svi se popravi, znači ni čekić mu ne pomaže, vi onda uzmete, znači rasklopite ga, brusilica, rasklopite ga, znači sve, gvožđe u gvožđe, aluminijum u aluminijum, kablovi u kablovi, znači to je pare velike. A onda nemojte ni staklo da bacite, toga možda napravite jedan staklenik za biljke, a možda napravite recimo kućicu za kokoške isto, znači nikakav problem. E sad, za kraj, da vam pokažem kako to pali, znači to reže kad pali. Pogledajte samo, pogledajte ovo. Tehnologija je čudo, znači IMT nažalost više ne postoji, ali šta da radimo, bit će možda nekih drugih boljih dana. I još nešto samo za kraj, znači ako vam se dopadaju moji snimci, znači prijavite se na kanal ovde dole, skroz dole, napišite neki komentar, lep, ružan, kakav vi hoćete, u vezi traktora, u vezi mene, u vezi snimaka i naravno, bit ćete, ako se prijavite na kanal, bit ćete obavešteni kad novi snimci dolaze i to je to. Ćao ljudi, pozdrav!